ljubav, poštovanje i da verite jednom drugom. Jer ako to nemaš, nemaš brak. Mi nismo gledali da smo bili siroma, mi smo se voljeli i nismo se dali. Jednom drugom danas, jer znaš kako je, hoće neko da ti se umeša, ako mu uspe, uspe, ako ne, ne. Ali mi nismo se dali. Mi smo se držali dvoje kao niko. Išli smo da čekamo novu godinu. I ondak, on me zvao da igramo, ondak ja sam njega upoznao prvi put. Ja ne, nisam znala njega. Nisam ga ni videla, niti znala. I tako da jedan igar, drugi igar, dočekali smo novu godinu i ondak smo se zaljubili i 20. februara smo se venčali. To je bilo kratak. Moja mama nije htjela njega, njena mama nije htjela mene. Ali mi nismo dali. Mi smo se uzeli i Bogu hvala do dan danas. Kako smo se zaljubili, tako je bio do kraja. Do danas. Mi svako večer se ljubimo, jer ne znamo kako ustanemo. I jednom drugome želimo zdravlje i tako legnemo. To je majke misli. Ujutro poljubac uveče. To nam navika, ne. Tako smo se navikli. Kad idemo da spavamo, poljubac, ćao. I ujutro opet ćao. Ja metim kafu gore. Onda popijemo kafu, ja tamo sedim, on ovdje, popijemo kafu i onda dogovorimo šta kuvamo. I kako sam mogla samo tako brzo da se zaljubim njima pojma. Jedan muškarac treba da misli da je muž, da je tata, da je radnik. Jer ako to nisi, džabeti. Pokloni i ovo samo poljubac, a pokloni... To ne vredi ništa. To vredi kad se poljubiš i kad se volite i kad ga zagrliš, kad ga poljubiš. Od toga treba nešto, ne treba mi ništa. To ti je najveći radost. Jedan put mi uzeo cvet, jako lep cvet, mi uzeo za 8. mart. I ja sam metila ovdje unutra i znaš kad si vredna, radiš, sam zaboravila da polivam i mi se osušio i nikad više nisam dobila od njega ništa od poljubca. Reku, znaš šta, ovaj poljubac neće da, da osuši, ali šta mogu sad kad je? A cvijete više pokloni nema, ali ovako poštovine ima. Da. On kaže, kako si mogla da zabraviš, kad nikad ni mi je kupio, nisam imala ni u pameti da ja to polivam ili šta ja znam. Kad dođem unutra vidim da cvet je gotovo. A kad on došao kući, pa kaže šta je? Šta je tu je? Ja bi poručila to, samo ljubav i poštenje i da ne sluša nikoga. Jer danas niko ti neće dobro, vjeruj mi. Ako može sa tobom da te zafrkne, to jeste, to je na prvo mjesto. Zato ne treba niko nikoga da sluša, ako ti voliš svoga muža, samo to gleda i tvoju porodicu i da druga nema. Isto poštenje, da ne prevaru jedno drugoga, to je najglavnije. Ako to im prevare, onda nema dugačak ljubav.